nismo mi. A povodom 46 godina programske akcije Radio Beograda, knjiga solidarnosti. Danas će u holu Radio Beograda biti organizovana razmena knjige sa građanima. Da li razmena počela, reći će nam Tanja Zindović i možda njeni sagovornici. Tanja? Razmena još uvek zvanično nije počela, ali će početi ovog trenutka jer ja se pridružujem akciji prikupljanja knjiga. Imam sagovorniku Mihajlu Šćepanović, evo poklanjam knjigu o Beloglavom supu, dobro jutro. Evo ja se pridružujem vašoj akciji, poklanjam knjigu. Dobro jutro, hvala na ovom dragocenom poklonu. Poklanjamo i mi, kao što smo obećali našim slušalcima, našim gledalcima. Svi koji podare knjigu dobit će neku od naših izdanja, naše izdavačke produkcije RTS. Mi vam poklanjamo mlađe Kamenkovo doba, Ranka Guzina i Dušana Petričića. Ja vam se zahvaljujem i vrlo se radujem ovom poklonu. Ali ajde da se vratimo knjigama. Tokom prethodne akcije prošle godine za samo nekoliko sati prikupljeno je 2.500 knjiga. Koliko biblioteka je opremljena? Pa sa tim poklonom koji smo dobili prošle godine i sa nekom našom dopunom obnovili smo tri biblioteke gde je pohodila knjiga solidarnosti. Znači, jedan izuzetno vredan poklon i naravno, bili smo čak i iznenađeni tolikim ozivom svih onih koji su želeli da nam poklone knjigu. Za sve ove godine, evo, čuli smo i u najavi 45 godina, 46. A tako, obnovljene su i dopunjene biblioteke u srpskim manastirima, neke nove su otvorene u nekim zemljama. Pa, ono što je bitno, znači, za toliki period trajanja knjige solidarnosti, obnovljeno je i preko 1350 biblioteka, poklonjeno blizu 3,5 miliona knjiga, otvoreno 37 knjižnica u mnogim zemljama gde živi srpski narod, svuda tamo u stvari gde se govori, piše i čita na srpskom jeziku. Znači, knjiga solidarnosti koja je dobijala velike nagrade i velika priznanja, krunu čini svakako Vukova nagrada, je ono što čini ovu akciju plemenitom i humanom. Pre svega zbog toga što obilazi siromašne sredine, siromašne škole i biblioteke i ono što treba posebno istaći, možda je ovo vreme velikih tehnologija, ali u tim sredinama knjiga je pogled i izbor svega i znanja, ali i jedan prozor u svet. Knjiga se tamo izuzetno ceni i zato je ovo prilika da pozovem sve one koji vole knjigu, koji cene knjigu, da se pridruže ovoj akciji, jer svaka knjiga će doći u prave ruke i ova akcija će samim tim dobiti svoj puni smisao. Dakle, danas od koliko do koliko časova? Danas od 10 do 15, naravno, mi ćemo biti tu i duže. Svi koji imaju želju, još jednom ponavljam, dobit će jednu knjigu od naših izdanja, još jednom poziv, pridružite nam se. Hvala vam na ovom razgovoru, evo pozivamo i mi, dođite, pridružite se, knjiga je najbolji drug. Verice. Hvala.